čuvaj se gneva, ne ropći i nikoga ne vređaj. Ako te napadne gnev, što pre ga odagnaj od sebe, pa ćeš se radovati u sve dane života svoga. Zato se ni na koga nemoj srditi i svima opraštaj. Ako te neko nepravedno prekori, ne ogorčuj se. Budi mudar i usta onih koji rđe o tebi govore, zatvaraj ćutanjem. Nemoj se čuditi ako neko tebi rđavo govori, zato što je to jedno od lukavstava najvećih neprijatelja naših, kojim oni pokušavaju da onemoguće čoveka da pozna istinu. Nemoj biti brz na gnev i ne zlopamti protiv onoga koji te je podstakao na gnev. Ako te neko uvredi, nemoj ga omrznuti, no reci, zaslužio sam da me svi preziru. Ne ropći i nikoga ne vređaj, ne uzvraćaj zlom na zlo, ni uvredom na uvredu, jer te kroz to sam Gospod smirava, videći da ti sam sebe ne smiravaš. I mlađi i stariji neka se mole da ne bude dopušteno da padnu pod tiraniju gneva. Onaj koji okrene i drugi obraz kada ga udare po jednome, već je obradovan u sramoti svojoj. Gospod naš Isus Hristos nikada ga neće ostaviti, jer je dobar i pomaže dušama koje trpe njega radi i koje ga ištu. Daje im silu i čvrstinu, sve dok se ne učeste u miru, izbaviši se od strasti. Prema tome, raduj se kad te snalaze nevolje i smućenja, jer posle njih dolaze slatki plodovi. Nemoj se bojati uvreda od strane ljudi. Prepodobni Antonije Veliki.